Danas ste obišli opštinu Žitište, evidentni su problemi sa velikom kompanijom koja zapošljava ogroman broj radnika kako iz Žitišta, tako i ostalih naseljenih mesta koji pripadaju ovom opštini. Na koji način i da li se prosto može ovoj kompaniji pomoći? Gde vi vidite vid za pronalaženje? Agroživ je već duže vreme deo, odnosno ćerka kompanija javnog preduzeća Srbijagas. Onako kako posluje Srbijagas, nažalost tako posluje i Agroživ. Onako kako se upravlja Srbijagasom, nažalost, tako se očito upravlja i Agroživom. I ono što se meni nikako nije dopalo kad sam ovde razgovarala u Žitištu sa ljudima koji su zaposleni tamo, to je strah koji oni osjećaju kada treba uopšte da govore o Agroživu. Dakle, to je strah da će izgubiti ono malo posla ili bar da se zovu zaposlenima kao što sam to danas mogla da čujem. To su ljudi koji vredno rade svoj posao, koji rade u kompaniji koja može mnogo bolje da funkcioniše nego što funkcioniše. Prema tome, ja sam im na neki način obećala da ćemo nakon izbora sigurno rešavati pitanje Srbijagasa, a to znači i Agroživa. Dakle, ne može se više dozvoliti da praktično država u jednom trenutku čak bude ucenjena, reaguje i pomaže Agroživu, da ne bismo imali problem, a da mi praktično ne znamo na koji način se novac troši i gde taj novac ide, jer Agroživ ima potencijal i ima budućnost.